povući to, će napraviš malu ogradicu samo pored zida da ti se ne guli i će da se dogovorimo da se može prođeti sa skola i sa sve, a tu ne može veliki ne može. Da prođe. Da, da. Evo i ovaj što je ostavio, sad više niko ne može da prođe. Ne može. A to je odavde. A to je taj komšija, ali dobro on. Dobro on radi. Iz distribuciju stan dođe i za čas i otide se, ne znam što će, nema i on. I zašto isto da li spriča to? Da, vidite kako je, to je krivo, čas ovamo, nije to. Kako je zahtevala ulicata, gore ima krivine, valjda ste videli kad ima krivine malo, pa se ispravljate tu, malo je... Ne, a što ova ulica nije dobila ime? E pa zato što smo ga radili. A ovi gde su? Kao, i oni su preko srpskih vladara, isto i oni imaju sokak. Ali oni su nasipali su to, ali oni nemaju prolazni sokak kao mi što imamo. A gde su, oni gde imaju prolaz? Oni imaju na glavnu ulicu. Na glavnu. A mi možemo i na glavnu, imamo prioritet. Što gazimo mnogo vodu. A oni su nasipali. A tu kad pada kiša, tu je... Tu je blato da ne možeš da izađeš. Katastrofa. Katastrofa, kažem vam, zimu sam išla u čižme da bi mogla... A djeca u školu kad idu? Pa djeca kad idu, te pločice, ovaj čovek stavil, tri djeca, ima muška, da, ima pa tada sad treba da idu i uči. Ovde se. Nema pločice. Tu nema pločice. Tu se ne zadržava voda, ja nasipujem tako me teme, evo vidite, travu čistim da mi nije prljavo i sve tu. Posipujem tu pesak da ne bi bilo rupe, da se ne sakuplja. Razumemo se. A to je sve moje. Jesu svi komšije legalizovali? Ne znam da li su svi. Jeste vi legalizovali? Da. Da, plaćate sve? Da, sve sam platila, takse, sve. I kako je vaša adresa srpskih vladara 213? Srpskih vladara 213. G. Je bilo G. G. Ali je pošto je krećeno sa skoro glazniše čovjeka. Znači ide ABVGD. Da. Ovo cirkus. Dobro. Vidimo se. Puno vam hvala. Pozdrav. Da ste živi, zdravi, što ste došli.